Kad se davi u sobstvenim govnjima, a narod sve vidi. Tad svako pokaže svoje pravo lice. Luna Slobo, Anabela, Gagi, sestre Lunine, izvinite, ja se izvinjavam i u moje ime i u ime moje porodice, porodice je svetinja i to nikako nisam smela sebi da dozvolim, ali me jako pogodilo kada se mi spomenuli Ivana i dete, ali nebitno, to je iza nas. Bilo pa prošlo u afektu, čovjek svašta kaže, ja sam pogrešila, ja se kajem zbog svega, što se vas dvoje tiče, a govno je pokazalo svoje pravo lice. Samo da kažem jednu stvar, pošto je Kija rekla da ja namerno sam to izmislio i... Sad te više ne žalim, nisi jadnica, ti si za mene od večeras govno jedno smrdljivo. Toliko od mene. A ti vređu, Milane, ti se primaj, pošto nisi inteligentan. Miki takođe. Ja znam da vas ne prelaži, da ne možete da te slušate. Nemojte da i dajete na važnost i na značaj. Ovi dečko, Filip, samo crta, ne hoću samo to da kažem.